Princ Louis izgleda neće prisustvovati krunisanju kralja Charlesa. Iako je najmlađi od troje dece William i Kate, ima tek 4 godine, njegovi roditelji ga možda neće povesti na ovaj bitan događaj. A strani mediji kažu da je razlog njegovo ponašanje na prethodnim događajima. Sećate se ako ste videli one slike princa Louisa kako je pravio haos na jubileju kraljice Elizabete. A što se tiče princa Georgea, on je najstariji, ima 9 godina, sledeći je u redu za tron posle Williama. On je u službenoj pozivnici naveden kao monarhov počasni gost. Međutim, iz Kensingtonske palate kažu da se odluka o prisustvu najmlađeg člana princa Louisa još treba doneti. Princ i princeza od Walesa doneće odluku kada za to dođe vreme. Princ Louis je na kraju završio na naslovnim stranama u 2022. zbog smešnih grimasa koje je napravio na balkonu na platinastom jubileju kraljice Elizabete II. On je pokrivao uši, vrištao tokom ceremonije, isplazio je i jezik svoje mami 3 dana kasnije i te slike su izašle. Ali to je potpuno nekako normalno za njegov uzrast. On je samo dete. Šta vi mislite o ovome što možda neće povesti princa Louisa na ovako važan događaj? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.